Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezde TV-a. Dobrodošli u novo izdanje emisije Red Star Shop. Pozvaću vas da u narednih nekoliko minuta obavezno ostanete sa nama jer vam donosimo sjajnu zabavu. Imamo prilike kroz ovu emisiju da vam predstavljamo sve one artikle iz naše prodavnice koju volite, ali ovog puta za vas smo pripremili nešto potpuno drugačije. Ja ću imati to zadovoljstvo da sa vama prođem prvi put kroz renoviran Red Star Shop, da vam predstavim sve te novosti i da naravno vidite kakav je to sada ambijent. Jedva čekam da vidim šta se to sve unutra sada nalazi, zato idemo u šetnju. Prvo što će vam privući pažnju kada uđete u naš novi renovirani Red Star Shop jesu upravo crveno-beli dresovi koji pokrivaju čitav zid sa leve strane. Eto, čim uđete u našu radnju, možete da pronađete, verujem, ono što sve nas u ovom trenutku najviše zanima. Nova garnitura dresova je puštena u prodaju onog trenutka kada su naši fudbaleri premijerno obukli ovaj novi crveno-beli dres na utakmici protiv Radničkog iz Niša. Eto, baš od tog trenutka i vi možete da postanete vlasnik jednog takvog dresa. Zato su oni uzeli ovo posebno mesto i zaista ovaj zid u crveno-belom dresu izgleda fenomenalno. Iza mojih leđa možete vidjeti da se upravo ovde nalaze sve veličine, tako da ih ima u prodaji i da kada dođete da proverite kako to izgleda naš renovirani Red Star Shop, možete sa sobom za uspomenu da ponesete i jedan novi crveno-beli dres. Zid koji smo vam malo pre pokazali, prikriven crveno-belim dresovima, nije neka novost. Uvek su se tu nalazili dresovi odmah sa vaše leve strane kada uđete u Red Star Shop. Ovog puta je samo drugačije obojen. Ali ono što je potpuno novo jeste kutak u kome se upravo sada nalazimo. On se vidi i pre nego što uđete u naš Red Star Shop i upravo zato se na ovom mestu nalazi sve ono što je najaktuelnije i čini se da neka ponuda, barem što se tiče garderobe, u malom upravo na ovom mestu. Tako ovde možemo vidjeti dve lutke koje nose dres naših igrača, tu i golmanski dres. Ispred mene se nalaze i duksevi koji su svakako izuzetno popularni u svakom periodu godine. To vrlo dobro znamo, posebno je to oni koji se bave sportom i koji ih nose. Tu se takođe nalaze i lopte kao i kačketi, tako da je ovo jedan kutak u kome će od sada biti svi najaktuelniji artikli izloženi. Vi ćete moći da ih vidite, eto kao što smo rekli, čim kročite u naš Red Star Shop, tako da će nam ovo biti svojevrstan izlog. I onda kada prođete, slobodno bacite pogled šta ste to sve ovde nalazi, sigurno će vam se dopasti, a mi idemo dalje u šetnju. Ukoliko ste često dolazili u naš Red Star Shop, onda znate da se na ovom mestu gde ja upravo stojim nalazio jedan pult na kome su bile dečje majice kao i kačketi. Njega više nema, s obzirom na to da su ovde radovi bili u toku, da je sve renovirano, te tako kačkete možete pronaći i na ovakvim pultovima koji se sada nalaze na ovom mestu, a takođe na njima se nalazi i veliki broj majici i dukseva i otkriću vam svega onog što je na sniženju trenutno, tako da možete da posetite našu radnju kako biste i iskoristili to lepo sniženje. Eto, i to smo najavili, a kažem, znam da ste često posećivali naš Red Star Shop i da sigurno znate da je i ovaj deo iza mene potpuno promenjen. Nekada se tu nalazila kasa i nekada ste tu dolazili da kupite sve ono što vam se dopada. Sada ćemo vam nešto kasnije otkriti gde se plaćaju artikli, ali možete da vidite jedan vrlo interesantan dizajn na zidu. Tu su fotografije naših igrača i time je oplemenjena radnja s obzirom na činjenicu da ranije nismo imali toliko slika naših prvotimaca i onih momenata koje svi mi zvezdaši najviše volimo da vidimo, a takođe na zidu su zadržali svoje mesto i one zanimljivosti koje imate priliku da kupite kod nas, kao što su šolje, satovi, jastuci i sve one sitnice koje svi mi volimo da koristimo. Iako je trenutno jul mesec, to ne znači da vam nije potreban sav ovaj zvezdin školski pribor. Znamo da mališani vole da crtaju, da pišu i u toku raspusta, a posebno to vole da rade kada je u pitanju naš pribor koji je sa motivima Crvene zvezde. Upravo zato u ovom kutku se nalazi čitav školski pribor na jednom mestu. To su sveske, olovke, pernice, sve ono što može da bude potrebno vašim mališanima kako bi uživali u slobodnom vremenu koji imaju kao pauzu
od škole nalazi se upravo na ovom mestu. Potpuno nov deo na kome možete na jedno mesto da pronađete sve ono što vam je potrebno. A pošto znamo koliko mališani vole i sve one stvari sa zvezdinim motivima, odmah tu se nalaze i dresovi koji su namenjeni upravo za klince. Sa druge strane su i dresovi za one dečake i devojčice koji žele da budu Milan Borjan kada porastu, za naše čuvare mreže. Ukoliko prošetate još malo pored ovog novog dela, doći ćete i do svog onog materijala koji je potreban za mališane. Upravo ovaj kutak u našem šopu posvećen je i bebama. Znamo koliko interesovanje vlada za sve one artikle koji se tiču najmlađih zvezdaša. Znamo da ima veliki broj onih koji odmah po rođenju postanu članovi Crvene zvezde ili koji možda baš iz bolnice izađu u ovakvim odelima. Tako da sada na ovom mestu u našem šopu možete pronaći sve ono što je neophodno vašim mališanima kako bi bili pravi zvezdaši od prvog dana. Ima još interesantnih stvari i još toga što je novo u našem šopu, zato vas vodimo dalje. Zvezda je život je natpis koji se nalazi na svim kampanjama koje ste mogli da ispratite u vezi sa našim novim dresom, a upravo je pronašao svoje mesto i na novom zidu u našem Red Star Shopu. Nema sumnje da je ovaj sjajan dizajn vredan svake pohvale, a kako to izgleda mesto gde se plaćaju računi i gde je ono pomereno, saznaćete sada. Upravo na ovom mjestu završit ćete svoje putovanje u Red Star Shopu. Sve ono što vam je neophodno, naši vredni zaposleni će vam objasniti upravo ovdje. Poželjet ćemo vam sigurno uz osmeh da se ponovo vratite i da se što pre družimo. Ukoliko zaboravite neki detalj u toku kupovine u radnji, ovdje možete pronaći baš uz samu kasu i šolje, čaše. Tu se nalaze i tablice sa imenima i grbom Crvene zvezde. Nalaze se također i privesci. Sve ono što, kažem, možda ste propustili da pokupite sa sobom. Svakako je ovo mesto na kome ćete se pozdraviti sa našim nasmijenim vrijednim zaposlenima, a kao što smo rekli, nadamo se da ćemo imati priliku da vas u što većem broju vidimo u našem Red Star Shopu, da proverite kako to sve iz prve ruke izgleda naša nova radnja, kako je sve to opremljeno, a mi smo sigurni da ćete uživati u kupovini.